Vidim, pa meni je stidne kad se malo jede, pa ja volim da ne mekneš onoga jela, da ja ne znam, dobro ne čujem, pa još mi je gore, jebem. Ja sam striktno tražio da ti... Ozbiljno, jesam ozbiljno. Da pozdravim babu, babu, eto, babu. Kako ste se li dobro? Dobre, baba Mašolo, vidi. Pa jeste si sredili vi danas za našu televiziju? Ja. Jeste? Ja sam čula baba da imate jako mnogo godina. Pa eto, jedno... 92. 92. 92. Vi ste i pokreti i okreti. Pa sve sve. Svaka čast. Svaka čast. Danas nosite neku nošnju. Šta je ovo u pitanju? Šta je ovo na vama danas? Narodna noša. Narodna noša. Narodna noša. Otkuda vam ta noša? Kada ste je nabavili? Pa uvijek ja sam ovu nošnju imala. Uvijek ja imam rezervu jednu nošnju. Uvijek? Ja. Jel se imam, to... Kad neko doću da obučem, tako je. Hodali se danas gdje? U ovom vaktu? Hodali se, ide li se negdje? Da li hodate danas negdje, na primjer? Pa ne hodam, slabo hodam. Pa ne odem, ako vodaj dan dođem do otle, nekad ode na buče s njima, e tako to to. Nema mnogo kao ranije hodanja, nema. E da vas pitam, vi ste znali da ćemo mi doći s televizije? Pa rekao nam je moj bebe. Aha, oni su htjeli da mi vas snimimo, da vas gledaju tamo vaša djeca. Pa neka gledaju. Može, jel da? Pa ja, pa mora sigurno. Gledat će cijeli svijet, ali nema veze. Dobro, dobro. Mi smo se sredile, eto da nas gledaju, da gledaju u ljepote, jel tako? Ja ću se izlačiti na vašu ljepotu, vi nemojte zamjeriti. Kako se baba zovete? Kako se zovete? Manda. Manda? Ja. Jeste li ovdje odrastali, živjeli? Odakle ste? Pa ja sam iz Andrića. Uh-huh. Markovića. Amanda. Andrića Amanda. Andrić. I došao u Marković. Manda. Prije koliko godina? Oj, ne znam, nijako. Da nije više? Udaka, 46. Kaže... Ja, 46 udaka. Udaka. A, 47. Ja, udaka, 46. A treće dijete rodila u četvrtoj godini. Prvo dijete. Prvo, kada? U? U prvoj godini udaka. Aha, odmah. Ja, ja. U prvoj godini braka. Ja, ja. Možemo li ući u kuću da vam nije hladno? Pa more. Može. Ma kako da ne može. Pa zašto vas čekam da dođe? E, super. Hajmo onda. Oj, kako ti? Jesi baba. Dobro. Kako je? Dobro, pa što vidi. Evo dobro, vidi da koga sam ti doveo, a? A ja? Bebe kaže, hoćemo dovesti, hoćemo, ja, nek babu. Pa ja ću ovako, vidiš, pa ja te pomladiti. Pa ti ćeš nama biti mlada, vidi mladi mi. Jako su godine starije, kada sam ja mlađa. Ti si mlada, ti si svakako mlada. Ove mi je. Hajmo sad. Da ćemo mi biti takvi u vašim godinama, ej. Ako Bog, ako Bog, da još godina ovako da se drži. Bože moj mladi, koliko mi je Boga vidio. Hajde, hajde. Dobre, drago mi je, mnogo vas nisam upoznala. Ja sam Dalima. Drago mi je. Drago ja sam baba Anđa. Drago Anđa. Mi je baba Anđa. I meni je drago što ti taka men lijepa. E, baš vam hvala. Aj, aj baba, sad džiće baba će. Evo ovdje može. Može baba. Pa ja ću, gdje ti ćeš? Ne, ne, ti baba, ti. Hajde vi prvo pa ću ja. Ti baba moraš, ona tebe snima. Ona tebi pravi mjesto gdje će te snimat. Pa dobro, onda ovako. Vi ste meni danas glavne, sjedite gore, ja ću tu pored. Može. E, hajde ti sad, hajde ti sjedi ondje kod nje. Hajde ti tu ovdje. I tu? Hajde ti tu sjedi kod mene. E, tako. E, tako, nek ona vlada vas može snimat, ono. Pa sve se danas evo obukle sivi u narodnu nošnju. Samo što ja nemam opreme kao baka smo. Da. Recimo ovo na leđa i gor na glavu. Baka ima, baka se kompletirala. Pum bak. Babica naša, dobro. Šta se inače radi? Ima li kakvih druženja? Ima, evo vidim sada puna vas kuća. E, yes. Tu je lijepo. Tako, pa dođu svaki dan, popijemo kavu ovdje, tamo kod mene, ja. Tu se nabavimo. Imamo tam jednu kumu Janju, ona dođe nama i mi njoj i tako je.
I družite se tako, ja, uz kahvu. Kahvu, ja, brata. Ovo. A bome, ja vidim ovdje ima i rakica, nije samo ima kahva. Ko ovo pije, baba, rakicu? Samo neke zdravlja, dosta. Ja. Naravno, naravno, ja. Naravno. Samo neke zdravlja svega ima. Svega ima? Svega ima. Samo zdravlja. Da. Zdravlje je najbitnije. Ja. A evo vas u ovim godinama, kako zdravlje služi? Dobro. Pa dobro, nekad malo pritisak te poviši i ja malo popijem nešto i tako, lijekove pijem. Ali nije ništa više osim pa, pritiska? Nije, do sada nije. Hvala Bogu. Nekad je nekada bila, ali sam to zaboravila. Tako nam. Vama, baba, ovdje čini mi se nije dosadno. Nije. Nije, jel da? Pa kaka dosadna, ma. Nama ovdje u komšiluku nikad nije dosadna. Nikada ja nisam sama, uvijek netko ima. Ima moj bebe, moja galiba, oni dođu izutra, budne nam do 11 sati. Ručamo, popijemo kavu, oni odu u 3 sate, u 4 oni dođu, ja iziđem, tako nam kavu napravimo i eti. Oni vas paze, je li tako? Ja. Paze vas, tu su svaki dan obilaze, paze, da vam ništa ne fali. Ja, svaki. Moja su mi djeca najglavnija, što su mi dobra moja djeca. Dobra, ko zlato. Ko zlato. Neka im se što sam imala dosta. Mam osmero, živim. Osmero? Ja. Deveto je poginulo. Deveta sam rekla, jedna je poginulo, a osmero je ostalo. Jesu li ovdje ili su svi u daleko? Van. Vani svi, jeli? Ja. Svi su vani? Svi vani. Svi, nema ni jednog vodak. Da mi nije bebeta i moje galibe, ma ne bi nija vode bila, ma kaki. A ne mogla sama biti. Prvo malo ne vidim, drugo dobro i ne čujem. I tu su godine se sastala. Sve se sastala ono što nema ja. Ali hajde, koliko je godina, odlično je to, draga. Da. Ma ja, da. Godina tako je i zdravlje. Ali opet se nada to onaj, može to, bit će bolje, bit će bolje. Pa vako. Kaže, curi, koliko imaš pravunča od? Ja imam. Pa pitat ću na nju, pitat ću. Da, pitat ću. 15. unučad, 16. pravunučad. Maša. Bogati ste vi vaše cijeli svijet. Ja, hvala Bogu dragom, neke ja kažem, imam 5 sna, imam, sve su mi dobre, djeca je sna, unučad, pravunučad, dobri mi svi. Oni, iako žive vani, ja. Da li dolaze svake godine? Dolazim. Obilaze vas, brinu o vama, je li tako? Ja, bio je mali Agustino, pred gospodinom jedno 15 dana bio i oni sna Agustinovica. I onda su oni otišli sna Medija i pravunuk. Onda su oni otišli, onda je kasnije Agustin dolazio i tako, eto. Njetko ode, njetko dođe, sad kad je misa bila, bio mi najstariji sin, i Ivo i Marko, i snaje dvije. Jete, malo oni dođe, malo ode i tako, jete. Obilazi vas, onako dogovare se da uvijek neko ima pa tu ja, otprilike. Pa ja, pa oni su i našli, oni bebeta i galibu da me služe. Ima ona čerka što je u Austriji Mara, ona je kod duša. Ja njoj kajem, joj moja Mara da more dođi da budeš, kaže, ne mere mamu, moja radi, robi, ne mere dođi. Eto tako, vidi, šta ćeš, valja, proživiti, proživiti, pa kako bude. Tako je. Dobro, ako Bog da, ja se samo Bogu molim da Bog dobro da ne pamet. A zdravlja koliko ima, hvala Bogu. Vi ste rekli, baba, kada ujutru ustanete, kahvu zajedno popijete, ja. I onda oni svojim obavezama, šta mi vi radite u toku dana? Znaš šta radim, oni kad hoće doći, najprije ustanem, malo se Bogu molim, reknem oni misu na televizoru i kruncu, presvučam se, metnem nam kavu, odložim na vatru i tako dođemo i sjedimo, čekam nija, eto. I sad mi dobro, hvala Bogu. Da sad je dobro, pa šta će biti za kasnije, ne znam. Šta će će. A lijepo je, hvala Bogu, samo nek su mi djeca zdrava. Naravno. A i vi njima,
Jako muda, ja. Tako ja. Je, i oni mnogo brinu o vama. Pa, oj, bome brinu. Brinu, bome moja djeca je ko zlato, joj. I drva mi povrnu i daju mi para i brinu se svačenje, svačenje se brinem sa mnom. Hvala Bogu kada mogu. Ja. Da, kada mogu da daju, hvala Bogu na tome. Svatko radi, svatko radi, svi radi. Nije nitko ne, ne, brez posla, da nema posla. Svatko ima neko u radu, neko u firmu, neko kako kada je tako. Mora se živjeti kako je Bog odredio. Tako je. Hoće oni meni da ja idem tam njima. Ja ne mogu, ja volim ovdje. Moja rekao, moja kuća, moja sloboda, najvolim. Ne možete da ostavite ovo da odite. Ja kaže oni meni, pa mamo, bona, pa nemojte me darakati. Ja najvolim ovdje ko svoje kući. Najvolim. Neka je, kaže. Dobro je, hvala Bogu i kad ima i bebe i galiba moja. Tako je. Dragi Bog, pomoć je ako Bog da. Jeste li nikako išli u posjetu, mamo? Koga? U ja, posjetu vašoj ja djeci. Ja što sam buna. Išla je za ovdje. Ja, u mene je čovjek umro prije 22 godine. Uh-huh. Ja sam 2 godine, nisam nikad išla. Bila sam ručnom u Crnome, onda kad sam se odrušila lijepo, počela nositi ovu bilu noć. Onda ne znam nije, gdje nije bila misa, gdje nije šta bilo, nisam bila da nisam otišla. I djeca išla je. Če ono je išao Antoni u Švicarsku, Agustinu oni u Njemačku, Ivi u Njemačku, onda oni došli u Orlasku, oni u Orlasku, Mara u Austriji i Anto i djeca. Znači svugdje ste išli putovali, sve ih obišli. Svukuda, ja svukuda. A evo, hoćete li mi reći nešto više o tom običaju nošenje crnine nakon što neko preseli? Kod vas, je li to običaj, je li tako? Ja. Taj nošenje crnine, isključivo crne odjeće, ja. I šta još uz to? Pa znaš, dok sam se rušila, crnu odjeću, a kad sam se, onda sam nosila bako bjelinu. Da, da, da. I to traje 2 godine ili ne? Samo 2 godine crne nosila. Koliko hoćeš? Ja. Kako hoće tko? Netko nosi više, netko manje, kako ko. Ja sam bila 2 godine, bila u crnini. I onda sam promijenila ovu... našli bijelu i nije sam se nosila. Eto tako. Što se tiče blagdana, kada se onako okupi većina vas? Ja. Povodom kojeg praznika blagdana dođu ovdje, vaša djeca? Pa dođu, pa dođu. Kada vas ima u najvećem broju? Pa bila sam kad sam, kad mu bebe bilo? Za Božić, banko. Za Božić. Za Božić, kažu. Ja, ja, bilo je, Bože, hvala, puno. Za Božić i za Uskrs i bilo mi jedno iznadjenje, hoće mi nešto kažu, mama nešto iznadjenje, neće bebe da kaže, neće galiba da kaže, šta je, biće iznadjenje, šta je. Kad sam ja, tako oni kaže, e danas će doći, mi izišli dolu, joj dođeše, četvera kola ja umri, ja rekao joj šta je bilo, ono kad odaše unučad, praunučad, djeca, snaje, oj, dragi, rekao, Bože, šta je to? Evo, baba, šta sam ti rekli da je iznadženje. Jeste tako. Svi su zajedno došli za Uskrs. To je bilo iznadženje pozitivno. Ja. Baš lijepo iznadženje vam napravili. Ova korona šta je bila, oni bi meni sklavili rođen dan. A pošto je korona, ne mogu doći svi, onda reći tako. Kada je vaš rođen dan? Od... 14. maja. Pa doći ćemo mi ako smo dobro došli. Slavit ćemo mi, pa ćemo im pokazati snimke. Dobro bi bilo. Može, mala. Slavimo vaš rođendan. Ja, onda bi djeca moja došla više i tako ako mogu. Pa može. Ja, može. Uglavnom neće ne nedostajat gostiju. Možda bude malo viška. Ako budem ja živa do... Ako Bog da. Ako Bog da i ja kajem ako Bog da. Eto bako, da makar čusmo ovo. Kako rekao ste da je voda dobra? Bila bi žaba ko konj.
A ne bi bila Vodina Maljena. Čao, tapica. Sve jeli debako vode, debako vode, a ovam ovu čuturicu makli ništa. I moja. Ih joj. Ja više malo ja vode pijem, ima kolu, ja se družimam, oni onali. Seljak. Kiselu. I on je malim flašama, ja se družimam i tako. Ali bako kažu kola nije zdrava. I, oj, ja da ona umrla, da ona umrla. Ma deb ona, evo oni kako su došli, ima 20 godina, ja samo pijem kolu. Ja ne volim soka, ja slučaj da popijem jednu čašu soka, za slučaj, ne volim. A koliko pijete kole onda? Samo kolu popijem. Je li ovu jednu flašicu dnevno ili? Jednu flašicu jedan dan. Pola litra svaki dan? Pa svaki dan. Ja ovako, ali ste vi i popili Coca-Cola, ja. I su original. Kažu, ne, škodi kola, pa se znaš kad od mene do sada. Da duže ja jedem, pa onda popijem kolu, pa opet kad hoću večerat, opet popijem kole, tako je. A ranije, kaže, bilo je ujutro mala čašica rakijice. Joj, da je rakija, da ja svi... Najbolje je po jednu čašku rakije. Godilo. Ona malo kao zdrava, jel da pomogne? Ja. Ne treba tableta za živce. Ne treba napustiti, ne treba napustiti. Ne treba. Hvala se, šal, hvala. Tako je, tako je. Moramo se šaliti malo da sebi sami uljepšamo ovu sivilo napolje. Ja. Eh, bako, ja sam sad saznala da su ovdje Anđa i evo, ja, i Cica, vaše drugarice, jesu, prijateljice. Jesu, jesu. Koliko dugo se vi družite? Oj, kako sam došla moju luku s njima, a čovjek, kako su oni tamo u Tadićima, sve zajedno smo. Malo tam i ja ode, malo oni voje dođu, ovo je voda. Kao uvijek, dođem ja, oni vode, ja dođem tam njima. Ona ima sina Dragana, ajde baba vam da sjedimo. Ja dođem, kava ima, rakiju, ona, što, hoće kao rakiju, neću, da baba Dragane, rakije ne smije. Uvijek on meni daže. Ako oni pečera niče, ona ma meni dađe da ja s njima jedim. Nima vam žalosti da češće pita. Ja mako bebe tu rekem, daj, ako došlo je Dragan, daj ga dobna piju makar. On radi, pa onda on dođe, pa sjedimo, ovo je sad jednu večer, došao je Cica i sjedi tako već. Tako, moramo se družiti pomalo. Tako je, ja. Pa to je sve što nam je preostalo, da se družimo, da se pazimo. Ja, e, zato kažu ovdje vas u Dobrinji svi voli. U cijeloj mjesnoj zajednici Dobrinja i u ovom mjestu Čanići, ja. Svi vas voli, svi vas pozdravljaju kada sve. Vas vidi. Meni su i Dobrinje ko braća rodina. Ja tebi kažem, koga god bi zornula, on bi mi pomogu. A ja njima, kogod me šta rekne, evo bebe, to mi braća. Ma ne znam ko da su moja, ne znam ti šta. Svi, Osman, oni Sali, oni ba, svi koji go su, oni su meni ko braća. Oni mene viknu, oni se meni pozdravljaju lijepo sa mnom i meni drago, nama je. I ja odem njima, oni meni dođu i eti. Sad ćeš, moramo se družiti, moramo ne biti zajedno, moramo biti zajedno. Moramo jedno drugome prilaziti, pa dok vam, kako? Ja njima kaj dođe, ba dok sam ja živa, kad ja umrem, neće ima kome dođe. I oni vama bobe svi dođu? Ja dođem, dolaze moj sina meni, ja kažem. Oni ja iće njima, rekao, djeca, ba dođe dok sam ja. Ej, majko moja, ajde, ima ovi Jagostin kuću voda. Mamo, ajde moj kuću, neće ja djeca ničije. Ja hoću samo svoje kuću voda prodati. Meni je najslobodniji moj. Ene, i oni sin, starije, i Ivo. I on isto ima kuću gore. Sve opremna, sve samo u niči ljepa uzeti da jedem. Sve ima. Ali vi nećete iz vaše? A-a. Ovdje? Ovdje. Rahatluk neki, mir u duši. Ja kažem, oni kad dođu, oni vode, ja sad, to je bilo u subotu na večer, ono, došao mi najstariji sin, 51. godište, a on je drugi, 53. godište.
I oni su došli u čimiste, zna, otišla jedna tamo, jedna je vojza noćila. Oni tamo u onoj sobi, jedan vode u ovoj sobi. Meni lijepo drago, joj, ja ustanem i pogledam moja djeca. Joj, rekao, lijepa, lijepa to moja, kako je, ja ne mogu da zaspim od dragosti. Srce puno, je li tako ovako? Tamo puno, srce puno, puno, puno. Baš je korona bila, u mene je Frano dolazio, moj Božiću. Pa kada je rekao, pa nije mogo, ma Frano nije mogo nitko doj drugi. Mamo, kako sam ja došao? Pa zato ti si sine nekako prošao, došao si je. I on došao, bio potrebno 4 dana popre ode i tako Antonija došla, njako njezna čerka došla. Mariška moja kad doj, joj Mara i Robi, joj. Mara vam je posebna. Joj, Mara je posebna. Ivo je 51. a Marko je 53. Agustin 55. Frano 57. Mara 59. Ana 61. a dva bliznarnica, bliznica i Anto i Antonija 63. A oni što je poginuo 66. rodio se, a 69. poginuo. Šta će? Hvala Bogu, da će dragi Bog da, da ovi budu zdravi, živi, i eto, sve sam uvijek. Amin. Ja, dragi Bog. A bako, pamtite datume, pamtite i imena, pamtite godišta. Pa. Kažu i da brojeve telefona znate ovdje pa, svima. Pa znam ja puno telefona, sve na pamet. Sve. Pa ne znam ja kako mi je Bog, nema, nisam ja pismena. Ali eto, tako mi je Bog dao nekako razum, pa eto. Tako ćemo, jete. Radili smo, ja i moj čovjek, vidiš, valja od ran, 89. Da. Jete, tako je bilo lijepo sve. Šta ste bako radili? Čime ste se bavili? Ma, on je bio rudnik. Mm-hmm. A ja sam vam kod kuće. Djecu ranila, kopala, žela. Drva nosila. Pravila šta, oni mala imala uvijek, kravu. Oni, ovče, krmač, sve sam ranila. Kad je bio autoput se pravio, onda sam 15 radnika ranila. A bio mi je mali pokojni živ. I eto tako kad je more, ja čujem jedna došla istinje žena koja radila, nije ranila i ona kaže, mando ako moreš rani, oni su puni para, on će te dat. Jebe mu ja kažem, čovjek rekao, gdje malo hoćete mi vi pomoć, rekao malo pa da ranimo. Pa da imat ćemo para, imamo nas 11 u kući, nija 15. to je dvojmo čuti, a da li rad? Ja sve sam radila, sve mi je lijepo bilo. Ja u 6 sati ustanem, napravo metnem doručak dolu, što to ona bila u donjoj spratu. Ima metnem doručak, on sjedu u doručku i oni odeše, ja ona naplate. Uvijek. Uvanje sve u donjoj tinji. Prvo sam odnijela onaj ručak i onda sve do juga sam radila 3 mjeseca. Lijepo mi je bilo, zdrava bila, radila, djeca imala, mali imala. Sve se moglo tada i raditi? Sve mi radila. Kako mi je lijepo bilo. Djeca, hvala Bogu, mora biti Bog mi je ovako održao što sam radila, mora biti. Radila sam ja i tamo, ovom čovjekom malterla, drva. Ima ona, kako ono se zove, ona, to se reše drva. Ona, planka. Planka, testera. Ja. Sve ovi pod, u ovih soba, ja smo i moj čovjek rezali, ja nama, režemo, ima jedan čovjek budne gor na čutku, a mi dol. Ja odem u sobu, napravim da ručak, me nastavim i opet izletim režim. Nikad mi nije bilo, djecu nam je, nikad mi nije bilo teško, lijepo sam, dobro mi je bilo, samo moj čovjek rano umrije. 22 godine kako je on umrio. Ja kažem da mi je Bog doživ pa da ga služim. Dobro smo radili, dobro smo se služili, dobro mi je sve bilo. Da će dragi Bog da jako samo budu mi dreva djeca i sve sam ja zadovoljna. Svem. Vama vaš muž, a i vi njemu bili dobri. Jesmo, džaba. Fin, skladan brak bio, je li tako? Zato vam mama danas i nedostaje. Joj, nedostaje bome puno. Uju, kad ovako nešto rekli, neke bebe počne zaprkavati tam na groblje. Jesi poželila mati? Pa jesam.
Pa kao džaba doći drvetu moji. A bebe voli da se šali. Jao, bebe, dragi. Kritikovat ćemo mi njega. Dobar je moj bebe, joj. Ne mogu rijet da ga molim kod djecu. A vjerujem da ga poštijem. Volim ga poštovat bolje nek svoj djec. Dobar mi je, evo, ulkaško godina što smo zajedno. Pa on meni nije nikad ružne riječi, nisam ja njega. Ja mislim, ja sve kažem, ja kažem, bebe, ako vidiš na me, ja ne vidim neki tru, nešto neopako. Samo da ti meni reći, ja ću namaz se učiti, ja ću namaz pas. Ja, dobar je bebe. A galiba, nema ni mirje za galibu. Galiba. Još bolja! Ovo je dobro, ne znam ko je od kog bolje, vjeri. Eto, ne znam. Ona meni metni, koja ja dobro ne vidim. Ona meni metni, nareži, lijepo, nareži, nareži. Pa ono, i dijeta neko ne bi svoje vrate, a oni oči. I bebe isto, nemam šta rijet. Kad je galiba nešto ostala kod kuće i on došao, ne baba, neko je spio kavu kada nije tam. Ja rekao da nastavim, da ja ću baba. Ona ma kuha kavu i mi sjedemo, pijemo kavu i tako je. Oće, brate, dobro je. Dobri su da im Bog žali i da nekako je najbolje, eto. Ništa više. Bome baba, svi da budu živi i zdravi, a i vi nama još dugo u zdravlju da poživite, ja onaj rođendan moram snimit. Joj, ako Bog da mi je dočeka, stvarno ću rijet bebe tu da vas nam pozove. Pa ja ću ubilježit datum, ako Bog da. 4. maja, 14. maja. 14. maja, da. Tako. Hoćemo li malo poigrat? A kako se robi? Makar ovako, makar pa ja, ovako. Pa ja. Joj, moj. A ja ne može nam niko ništa, neće oni nas, neka nas malo. Umjesto ovako na menima, ako ništa drugo. Ja. Malo se uvrnt. Tam, malo vam, zabaciti. Malo lijevo, malo desno. I to bi bilo to. Ja, šta ćeš, mora se tako da bude i šta moramo, šta ćemo. Naravno. A sve je opet dobro, baba, je li tako? Sve je opet dobro. Sve dobro. Ja sam svi zadovoljna, eto, vjeriš. A drago mi je što ste došli. Ne znam, nisam ja kažem bebetu, bebe, ba sjeti kod mene, ako ja sad pogriješim. Ma neće, ba, ako neće sad griješ, bebe, ba, ne čujem ja dobro i ne vidi. Ma ne boj se ti vidit će si kakav je. Vi ste, baba, odlični, odlični ste, odlični. Hvala i svi će se složiti da ste bili odlični, da je ovo bila predivna priča i reći će mi, idi Dijana, donesi još jednu. A ja ću odmah da im kažem, ima nastavka, bit će i prije rođendana. Hvala vam na pažnji, nadam se da ste uživali. Šta se nadam? Znam da ste uživali. Šaljimo vam najljepše pozdrave iz Čanića. Bako, hoćemo li pozdraviti vašu djecu? Maro, svaka vam čast. Nek se ostali, ne ljute. Hoćemo li pozdraviti? Da ih pozdravite, da maš. Hoćemo pozdraviti. Oj, svima pozdrav najbolji. I bit će nastava. Ja. Joj, dragi Bože, hvala ti. Nijesam nala da je ovako. Pa nije to nikad išlo njemu da je to. Joj, bebe, joj, rekao, da će mi još ovih dan proći, imam brigu. Ma nemojte, baba moja, kaj je, pa ti si baba ko zlata, neće ti... Jeste, ko zlato, ko melem. Dobar je moj bebe, dobar je moj bebe. Išla sam ja, dok sam malo bolje vidjela, ja sam svuku s njim išla. Išla njegove sestre, svati, u Like. Išla u Utrdu, išla svuku da, ali sad ne vidim, pa meni je stidno. Kad se malo jede, pa ja volim da ne mekniš onoga jela, da ja... Ne znam, dobro, ne čujem, pa još mi je gore, jebem. Moja baba moja. Šta ću, mogu se volim da Bog dadne malo da čujem, a ne. Bako, nije do vas, nego oni tiho pričaju, vidite kako mene čujete. Tako ja, moja galiba i bebe, oni meni lijepo pričaju, od njega se čuje. A njetko, bako, kad sjedimo,
pa priča polako, ja samo uvjerim ramenima, šta ću? Kaže, maš meni kuma Janja jedan put, kaže, ako kuma moja, kaže, ti samo šutiš. A kuma da ti ne znaš, ne čijem ja dobro. Jer ja ne volila s vama pričat, lijepo volila pričat, ali ne čijem. A vi kažete, da vi malo kumo pojačajte se i ostali gosti. Ja, ja, ja pojačaj ona dobro, nikako si ti. Hvala vam na pažnji, nadam se da ste mi uživali kao što sam obećala. Bit će nastavak i vi svakako ostanete li uz program televizije Tata Brada, tu ćete i moći i sami da pogledate. Najljepše pozdrave vam šaljimo i sve najbolje želimo.